I evo nastavljamo pravljenje sa rudnikom, znači ovo je druga epizoda pravljenja rudnika. Napravili smo poprilično velike stepenice do dole. I sad jednostavno idemo u stranu. Ali nas opet muči ovaj pesak. Sad idemo dole, ja mislim i nadam se da neće biti peska. Dobro je. Sad je sve kamen. Sad je sve kamen, tako da nemamo problem sa tim. I treba će nam malo baklji, znači treba će nam baklji, imamo 8 baklji i stavit ćemo jednu tu i jednu tu. Da možemo ovo iskopamo. Dobro je. Tako. Sad se spuštamo još dole. Samo se plašim da čujem lavu. Negde. Da, evo je lava. Imamo li mač? Moramo samo staviti mač umjesto ovoga. Da nema nekih kripera ili nešto. Ne! Joj! Za malo. Au, ljudi, ovo je ogroman rudnik. Sad vidim kako mogu da se popenjem sad gore. Joj, šta uradi smo. Da mogu odavde. Napravili smo znači put. I ajde zatvorimo ovo. Da ne ide više lava. Tako, imamo baklji. Gdje ćemo njih? Ovdje možemo da počnemo. Možda naiđemo na nešto zanimljivo. Da, evo ga. Metal. Odlično. Naišli smo na malo metala. Evo ga još. Imamo 3 rude metala. Što i nije tako loše za početak. Ode nam kramp. Ajmo mi ovdje da napravimo jedan radni sto. Jel' tako? A da, ne može, treba nam drvo. I nemamo drveta dovoljno. Šta li ima ovamo? Treba će nam malo uglja, znači to nam isto predstavlja veliki problem, jer nemamo uglja. A uglja nam treba za baklje. Imamo još samo 2 baklje na raspolaganju. I jedan kramp, a ovaj je pri kraju. Mnogo brže ide sa metalnim krampom ili sa ovim kamenim, ali nemamo sad dovoljno. Nemamo dovoljno. Ode i ovaj.
drški. Tu ništa. Hajde da probamo da kopamo dublje. Čudi me stvarno što... evo ga ugalj, dobro je, nema kripera. Evo ga ugalj, dobro je. I još uglja, o super. Imamo baš dosta uglja ovdje. Super, i dobili smo malo XP-a. Ajmo mi dok je još dan da nađemo malo drveta. Treba će nam za ove drške. Kuda se penjemo? Ovuda. Nadam se bar da je dan. Jeste. Evo ga ovdje. Dole imamo radni sto, znači ajmo se spustimo. Evo ga. Super, sad imamo dosta ovoga. I stavit ćemo ovako. I opet imamo 8 baklji, što je super. I sada imamo sasvim dovoljno drveta da napravimo još drški, koje će nam kasnije trebati za krampovi i tako te stvari. Evo ga, imamo konačno kameni kramp. To je mnogo dobro. Ovaj rudnik je ispao super. Nisam stvarno očekivao da ćemo naći dosta ovako uglja. Ja sam mislio da nema uglja. Treba će nam također i jedan šporet. I od njega ćemo da napravimo metal. Znači stavit ćemo ga tu, idemo tu. Gdje je drvo? Ponovo nemamo drveta, ali imamo uglja, to je još bolje. I stavimo ovo. I dok se to, što kažemo, krčka, jel? Dok se to pravi, mi ćemo da nastavimo sa našim rudnikom. Da vidimo kako to napreduje. Super, još jedan nam je ostao. I onda možemo da napravimo metalni kramp. Evo ga, super. Super ljudi moji, sad možemo napravimo metalni kramp. I to će ići glatko, mnogo dobro. Dobre. Odlično napredujemo. Pogledajte koliko brzo se sve ide sa metalnim krampom. Evo ga još metala, ali nemamo baklji, tako da moramo staviti ovako baklje. Jeste, ovo je metal. I ljudi moji, ovo nam napreduje odlično. Našli smo još metala. Ja iskreno planiram da kopam dosta duboko, znači da nam rudnik bude dubok, sve dok ne nađemo neke dijamante.
Ali baš me čudi što nema nikakvih creepera i tako to, jel obično kad sam god kopao rudnik uvek sam naišao na creepere i tako to, a težina igre nam je stavljena na lako, ali šta da se radi, nema ih. Nije nam na odmet, to nam čak i odgovara donekle. Da imamo čega imamo. Baš imamo dosta ovoga. Hajde da napravimo još jedan šporet. Znači da nam sve brže ide. I njega stavimo ovako. I stavimo jedan ugalj ovdje i ovo ovako. Znači sad ćemo dobiti još metala. Ali samo se nadam da ćemo naći još nešto korisno. Dijamant ili tako nešto. Tu ništa. Ništa, ajmo da kopamo dole. I treba nam koja baklja. Tu jedna i tu. Naš metalni kramp je također pri kraju, ali izdržat će još malo, nadam se. Evo ga metal. Odlično, ljudi. I ovdje ima baš dosta metala. 3. Super. Treba idemo još dole. Baklji imamo dosta. Znači treba će nam tu jedna. Nećemo tu. Tu i tu. Ništa za sada. Ajmo mi časkom gore da odemo do našeg šporeta da vidimo kako napreduje metal. I našli smo 5 metala, ljudi, ovo je odlično, znači ja sam mnogo, evo i ovdje imam uglja, mnogo zadovoljan. Samo kad bih se ja sad setio gdje nam je, evo ga, da vidimo kako ide, odlično, imamo 5 ovdje i malo uglja. Možemo sad da napravimo metalni mač. Treba će nam. I kramp. Ovaj kameni kramp. Kako ovo napreduje? Ovo ide super, ljudi moji. Baš sam zadovoljan. Ne znam da li idemo ovamo, da probam eto malo. Da li ćemo išta naći. Ali se mnogo ne nadam, jer smo sasvim dosta stvari našli. Našli smo ovdje onaj gravel. I ašov bi nam trebao za njega, a da vidimo da li imamo. Nemamo ašov, ne veze. Evo ovdje kramp.
I nećemo, ja mislim, dalje ići. Nije nam ni potrebno. Ali baš me zanima šta ima dole. Moram da odem dole. Pa moram. Jo. Ljudi moji, ovo je neverovatno. Još metala smo našli. I ovdje ima mnogo metala, znači ovo je super. Nisam ovo nešto očekivao, mnogo dobro. Imamo toliko metala sad. I ovdje imamo vodu. Šta li ima dole? Ovo je stvarno, ljudi, ekstra. Ovaj rudnik je mi ispao super. Ali mi je mnogo čudno što nema creepera. Znači, sigurno sam stavio težinu igra na lako. Ali ih nema. A dobro, možda su iselili creepertići. Čim su čuli da ja dolazim. Šalim se malo, ljudi. Imamo 11 ruda metala. Znači, ovo je vrh. Ovo je vrhunski. Hajmo mi da napravimo još jedan kramp. Ovaj. I stavit ćemo sve ovo neka gori. I u ovaj dole šporet, da bi to išlo brže. A ovo nećemo danas, znači, nastavljati, neka ga ovako. Za sada. To i ovdje imamo. Ovo je super. Zamislite, sad najde neki creeper i ubije nas i sve ovo izgubimo, znači. Ja ne znam šta bi radio, majke. Šta još možemo da napravimo kad imamo toliko? Ajde, napravimo još jedan kramp. I opet nam ostaje ovoga. Ajmo da napravimo onda... šta možemo... Hajde napravimo sebi oklop. Možda. Da, kofu. Sada sam se sjetio, kofu bi mogli da napravimo. Ali samo da se sjetim ja kako se pravi kofa. Ne, ovo je minecart. Ovo je trapdoor. Nema veze, za sada ćemo napravimo kapu. Ali kofa, ne mogu da se sjetim kako ide kofa. Ne. A možemo probamo ovako pa šta bude. Ovo je minecart. Skoro sam craftovao kofu. Ali ne mogu da se setim. Nije ni bitno. To ćemo u sljedećoj epizodi. Evo, stavit ćemo jednu kapu. I ovaj ugalj neka tu. I ljudi moji, to bi bilo to za ovu epizodu. Izgradili smo ogroman rudnik i poprilično smo iznenađeni. Našli smo mnogo metala. I to bi bilo to. Vidimo se uskoro. Ćao!